Dobrodošli u novi vlog. Započinjemo ga ručkom. Sad ćemo da pitamo gospodina da li je dobar ručak. Pečena krilca iz Rerne. Pogledajte kako su hrskava. Prilog pirinač. Ali pirinač. Cvekla. Nenad, je li dobar? Da. Dobar ručak, pirinač. Blanko. Onako bez ičega posebnog, samo malo začina, ali crni luk. Vuče, ručak. Dok ja njega dozovem. Ajde da sedem, da jedem. Gladna sam kao vuk, a već je 4 sata, možda i više. I posle dobrog ručka, gospođa će da lepo uzme pivo. Živela ja. A muž će da i... Šta ti piješ? Kiselu vodu. Hala mi leži kogu dali šamar. Odlično pivo. Ali te kad dođe leto, onda je to prava stvar. Se sećaš u Herceg Novog onda kad smo bili na moru? Sam i mira neće davala. Jao, ljudi moji. Došli gore u jedan kafić, baš je vidik bio onako lep, po crkve tamo. Niz ono stepenište gore. U zonu, u stvari, da. Imali su točeni Heineken, znači, rekao, ajde samo jedno ću. Zagažena, ko mleko. Nije nego si mene požurivao. Da, i na kraju sam se ja opustila. Ja ne znam koliko su mi popili na kraju tu. Mnogo, mnogo piva. Baš je bilo. Nikad slađe mi nije bilo pivo. Ivan se znao konobar, čak se i toga seća. I toga se seća, da. A to je samo za sezonu. Znaš da sam bila rezervisala juče preko bookinga 4 noćenja u Sutomoru i pisalo je da ne mora kao ovaj, ne mora da se plati unapred i onda mi stigao mail da mora depozit i ja odmah otkazala. Doviđenja, ne znam ja gde ću biti za mesec dana, a ne da... Imam ja gde ću. Meni najviše odgovara ono otkazivanje tipa par dana pred put, ako baš ne mogu. Tako da, nisam gledala dobro, valjda. Pa bila sam stavila od 25. juna, valjda, do 1. jula, tako nešto. Pa ja sam mislila dva puta da idemo po 4-5 dana. vidjet ćemo kako ćemo. Još malo ću da istražujem, da vidim šta ima od ponuda. Ali pošto će ići verovatno i mama s nama, moram da vidim... nešto što je bliže plaži, ne može ona da hoda baš toliko. Ma vidi ti da ima kreveti. Pa i krevet, ovde je bilo i kreveti i sve, ali je morao depozit, ali nije pisalo koliko. 10 euro. Imam ja njihov sad kontakt, pa ću na Viber da ih zovem, da pitam. Ali nije mnogo, 4 noćenja ili 5, 198 evra za naš četvoro. To nije bilo mnogo. Tako da ću ovo i ponovno. E, sad imam da popijem pivo i da uživam, a kasnije ću popodne bananica sladoled isprobam. Ajde, vidimo se sutra. Lepi sunčan dan. Ja, negde oko 20 do 10. Kao što vidite, ja sam navučena na ovo ruž. Ne skidam ga, bukvalno je da je roz, a ovo mi je nekako više zeleno, narandžasto. Pustite mene i ukus. Malo sam posvađena ovih dana s ukusom. By the way, jutro sam dobila. Ja sam sva onako kao uskršnje jaje, otprilike.
Krenula sam da se vidim sa Jelenom. Da doručkujemo, mada ja ujutru, ja i doručak, vidjet ću da ću ja jesti, meni je ovo baš rano. A što je rano nego što nisam i navikla nešto da jedem ujutru, ali vidjet ću uz nju. Vjerovatno da mi je nešto. Nismo se vidjele dugo, 2-3 nedelje sigurno. Idemo na naš mali ritual, da se ispričamo. Trebale smo u 11, ali se me ja pomerila za 10 ako može, jer ja u 12 imam nokte. Pa da imamo tamo tih sat i po otprilike da se isčaskamo. Danas kažu da će biti malo više stepeni, ali ipak sam obukla prsluk. Ipak je još pre podne. Juče sam vam ceo dan spremala. Znači, ribala kupatilo, presluživala peškire, ribala kadu, veće šolju, sve živo sam, znači, pretumbala. Jer Milica, sad ne radi žena za praznike, ne može. I onda sam se zdala u akciju. Usisavala, brisala prašinu, svašta sam radila. Rekao je da sredi malo stan dok ne dođe mama, jer ja sutra idem za Zrenjanin pre podne i tek se u petak vraćam, negde oko podne. Tako da kad dođemo da bude koliko toliko čisto ako ovi ne zaprljaju, ali neće, Nenad je pažljiv, on stvarno hoće i da opere sudove i da sredi, da ne bude cirkus. Ja sam ono najbitnije usisala, brisala prašinu, sređivala. Oni sad samo to da održavaju. A najviše sam to sve radila da ne moram danas, pravo da vam kažem. Jer danas idem i na nokte. Vjerojatno neću slati pakete. Sutra je veliki petak. Ne sutra, Bože. Preko sutra je veliki petak. Vjerojatno sutra oni još i rade, ali... vidjet ću. Možda sutra, ali opet... To će im stići tek posle Uskrsana. Vidjet ću kako ću slati. Uglavnom, možda stignem i danas. Ako završim i nokte do pola dva, možda stignem i da spakujem. Nema mnogo, ima 4-5 paketa. Tako da možda spakujem i danas. Ako stignem. Treba da satim do knjižare. Tu koja je odmah od Volkera gde mi idemo. Treba mi neki lepak za onaj moj planer. Vuk mi je potrošio onaj mali plastični miš, onaj samolepljivi kao roller što ide. Pa sam lepila s onim u bočici. Nema veze. Tako da vidjet ćemo njega da uzem ako ne zaboravim. I eto, čisto da vam se javim. Nisam se od kuće javljala da Vuk spava, pa nisam htjela da ga budim. Nenad izašao napolje. On je ujutru kao kundravac skupe da ima. Mora da izađe. A ja, meni se toliko spavalo dok nisam bila otprilike na pola kafe. Tek na pola kafe sam onako malo došla sebi. I probudila se. Staću ovdje na Lidlov parking zato što to je odmah tu. Vidjela sam da imaju u Lidlu one dušeke za 5000 dinara. Mislim sam da uzem pa da... Ali šta da kupujem dušek? Ne dolazi mi mama svaki dan, ono svakih mjesec dana da... Spavaću na mom naddušeku i on je dosta debel. Moj naddušek je ovako debel otprilike. Tako da nije problem. E da vidimo. Gdje da stanem, da li ima ovdje negdje bliže? Nema. Okej, stat ćemo ovdje. E tako. Ne znam da li je ona stigla, ali ja idem. Aj, ćao, pa se vidimo. Kako je stigla, sad ću da usnijem na kvar.
stigla. E, evo me. Uradila sam nokte. Nisam ništa snimala sa jecom, jer sam skroz zaboravila da izvadim telefon, to je da uključim kameru da snimam. Ubićete me, znam, ubiće me i ono možda. Skroz sam zaboravila. Evo su noktići, French sam uradila. To mi je sad nekako naj basic onako. Pa nek bude. Auto mi je skroz na kraju ulice, levo, zato što ovdje nije bilo mesta, ovdje kao kod mene. I tu gdje ima mesto, ima znak za zabranjeno parkiranje. I eto ga. I mene ga vidite. Ovaj. Jako mi se sviđa ovaj puder Physician. Formalno mi sviđa. Sad sam kombinovala danas tamniji i svetliji. Možda mi ipak trebala svetliji da stavim. Obzirom da još nisam pocrnela, ali dobro. Naktići. Idem sad kući. Umorna sam, spavam. Ustala sam u 8 jutros. E, čao da vam se javim. Naravno iz auta, izvinjam se samo što izveram sad. Danas je četvrtak. Još što me loše vidite u suncu. Ovo, ali ja mno jako lep dan. Ima 26 stepeni, dobro ima oko 20 i nešto stepeni. Jako lepo vreme. Ja sam krenula u Zrenjanin, sad je negde oko 15 do 11. Idem samo do pumpe i preko BlaBlaCara imam troje čak putnika. Molit ću lepo. Troje putnika imam po 500 dinđi iz Beograda ka Zrenjaninu. Dvojicu momaka ću da pokupim tu kod Ada Mola, a jednu devojku ću pre Pupinovog mosta. Da pokupim, tamo smo se dogovorile. Tako da, ne znam dok li ću ih voziti. Pitaću ih gde im odgovara, pa negde u gradu da ih ostavim. Pošto ću ja ići za grad, neću kod mame sad vraćati, nego posle ću ići do mame. I odlučila sam, ipak neću, imam neke nepredvidivih situacija, okolnosti. Neću prespavati u Zrenjaninu. Ali ću se družiti s Nikolom ceo dan, trebalo bi da me tetovira ako me ne ispali, mislim, ne znam šta može se desi. Jedino ako je ne raspolože nešto, pa ćemo da odložimo, ali trebalo bi. I hoću večeras da se vratim, sutra veliki petak, posni je dan, treba da se spremi ručak, riba, neka, nešto, a ja ne mogu prosto sebi da priuštim to zadovoljstvo da ostanem ovdje kod Inteze. Moram da podignem pare. Jeste da je to zadovoljstvo, zato što sutra tek da se vratim, bilo bi mi jako kasno za sve. Ajde samo podignem pare na bankomat. Dakle, gdje sam stala? Da, tetoviramo se, završimo to, nadam se popodne, predveče, uveče, pa da se vratim s mamom za Beograd. Pa nema potrebe da prespavam tamo, obzirom da je Nikola sprečen, a da sedim s mamom tamo kući, mislim, a ovdje imam šta da radim, bespotrebno mi je. Tako da, ništa. Neću se snimati sad u kolima, nema smisla, možda ljudi neće da se snimaju, oj glupo mi je iskreno rečeno da se snimam dok oni sede u kolima, ali u svakom slučaju će mi put mnogo brže proći nego kad sam sama. Ovdje je malo gužvanjac, ali dobro. Nego kako ste mi vi, kako ćete mi provesti ovaj Uskrs, ne znam kad ću pustiti ovaj vlog. Gledat ću pre Uskrsa, pa možda da snimim posebno za Uskrs. Mada ništa posebno ne pravim. Jutro sam vidjela reklamu na televizoru, ja mislim. Hteli smo prasetinu da kupimo za nedelju ili jagnjetinu, međutim, ljudi moji, to je tako skupo. 2100 dinara je kilogram prasetine, a 2,5 je kilogram jagnjetine. Za nas četvoro bi trebalo bar minimuma 2 kg i još posle još nešto da spremimo, opet da nije samo prasetina. To mi je preskupo, a
ali to je minimum, jer tu računajte i koske dobijete i sve. Znači, ja bih morala bar 3 kg, to mi je skoro 70 evra, ljudi moji. Kako vi se, šta vi spremate za Uskrs? Najverovatnije ću, videla sam reklamu na TV-u jutros, Univera Exportu, ima dimljena budkica 450 dinara, nešto tipa kao akcija. E sad, ja ovde nemam Univera Export, ali znam da ima u Zrenjanu tamo, kad budem išla kod mame. Tako da ću se vratiti, vidjet ću da li ima, pa da skuvam, pa da onako zapečem s krompirima u redu. Mislim, to je sasvim pristojno isto za Uskrs. Čak se i jede budkice. I to za Uskrs. Tako da, ne znam, vidjet ćemo. Šta vi spremate za Uskrs? Pišite mi u komentarima da znam za sledeću godinu. Da li spremate nešto jako bogato trpezu ili ono, opušteno? Ja ću opušteno, mislim i uvek, uglavnom ili kupim prasetinu, ili čak nekad negdje i odemo za Uskrs, pa padne neki roštilj. Ali ove godine se, evo, najavili su i kišu i bez veze vreme, tako da nećemo nigdje ići dole, i tu će mi biti i mama, tako da nećemo nigdje. Idem da sipam gorivo, evo me na pumpi i odjavljujem se, pa vam se javim tek kad stignem u Zrenjaninu. E tako. Decu sam ispratila iz auta, evo me u Zrenjaninu. Baš su fini. Momak i devojka i još jedna devojka je bila. Mislim da će dva momka biti, ali ne. Sad sam ih ovdje na putnikovu istovarila. Idem sad u centar. Ajde malo da vam snimne. Evo Begej. Naš lepi koji je propao. Idemo ovde sad prema centru. Čuo sam se s Nikolom. On će isto biti u studiju, čekat će me. Pa da vidimo šta ćemo da radimo. Ja saberem i oduzem u kom sam gradu, u kojoj ulici, brate mili, sve se pozabunjivam, imam uslovno zeleno. Bliže mi je ovdje da idem do centra. Možda i nije. Prođemo ovde, nisam dugo prolazila. Vojvode Petra Bojovića ulica. Ovde sa leve strane ćemo naići na našu staru pivaru. Zrenjaninsko pivo dok je bilo. Pivnica. Sad je to možda propalo, ni nema pojma. Da, to postoji još uvek. Beograd je ovde bila, tekst u prometu, u stvari, tačnije. Ja, Bože, ja sam zaboravila sve. Zvao me kurir iz Posta Ekspresa, neki paket mi je stigao. Tako da, rekla sam mu da ostaju u pošti, pa ću tamo utorak posle Uskrsa da preuzmem u pošti. Evo ovde desno vam je Miletićeva ulica koja vodi tamo prema Dijamant Uljarih, kako da vam objasnim, industrijska zona. Vodi i na, možete i u Šumicu tu da idete, i na Gradnu ulicu. Ovde pravo prelazimo sad jedan most i SUP je sa desne strane, ova velika zgrada. Prelazimo opet Begej. Tu desno ima jedna agencija, tu sam dugo radila. Radili smo pasoše, lične karte, pri SUP-u, dok sam živjela u Zrenjaninu.
ovde je najstarija s desne strane, ja mislim, cvećara u gradu. Bukvalno. Cvećara Evergreen. Prošli smo je. I sada idemo u studio. Desno u ovoj ulici koja je, vidim, zatvorena, je čuvena zanatlija kafana. Jao Bože, gde ću se ovdje parkirati? Ubijam se. Au, brate. Ovdje nema mesta. Ima kod Gorana. Vidimo koga ovde ima. Oooo, dobar dan. Gde si, sir? Ja vlogujem. Vlogujem. Jao, što ovde lepo. Izvolite, a. Dođe da te ljubi, mama. Joj, lepi moj. Vidite kako mi je lepo, sir. Vidite, sir. Gospodin, direktor. Šta radiš, direktore? Ništa, ništa. Ti si ovde sam. Ja sam već snimala ovaj studio njihov, ali ajde da vam ga malo snimim, ovaj stilski nameštaj. Koji je stigao čak iz Španije, jel' tako? Iz Francuske. Dimon tarantulica, da li je... Ona uvek spava, kad god ja dođem, ona spava, jebi ga. U rupi. Šta je ovo zona žuta? Šta ovo znači? To je za parking. Ali ja sam stala ovde odmah. Iza onog... Morat ću... Evo kako izgleda ovaj deo. Gde se radi? Jel ovde radi klima, Nikola? Radi. Ja vidim, hladno je onako, fino baš. Da, ne, ne, lepo je. I tako... Eto da vam se javim. Kad budemo počeli, snimit ću vam malo proces. Evo me sedim, Nikola je bio sad po kafu. Otišao da nam skuva kaficu. Ovo, i gledam ove vizitke njihove. Što su zanimljive. Iza ima OR kod ovaj, koji se skenira, Goran, Mima i Nikola. To je stalna postavka u studiju. I linkovi vode ka Instagramu. Evo ga, ima ovde i ovaj, kao... A? Kako se zove ovo? Si probala? Šta? Vizitku. Ja sam, da, ka Instagramu vodi. Nemo da pričaš. Evo, moj brat kako je počeo. Godina 96. Tatu scena u Srbiji je siromašna, tako reći ne postoji. Mašinicu je pravi od motora Walkmana, naoštrena žica od gitare. Bila mi je igla, a boje su bile rotringove iz knjižare. Tetovirao sam drugare u svojoj sobi, a kasnije u vojsci. Posle vojske 2000. godine odustajem od tetoviranja zbog nemogućnosti napretka i nabavke profesionalne opreme. Međuvremeno sam radio razne poslove. Moja strast prema tetoviranju nije prošla i 2005. godine kupujem svoju prvu profesionalnu mašinicu, Mickey Sharps, par boja i malo igala. Internet je bio u ekspanziji. Postalo je sve lakše nabaviti originalnu opremu. Razmene iskustava i upoznavanja drugih kolega sa naših prostora je bilo od velike pomoći. 2008. napokon otvoram svoj studio, već krajem 2009. prvi put odlazim u Nemačku da radim. To je tačka koja predstavlja prekretnicu u mom životu i gde su počela da mi se otvaraju nova vrata u svetu tetoviranja. 2010. odlazim u Pariz i počinjem da radim u Blood Ink Tattoo, gde sam redovan guest artist i danas. Eto,
2018. otvoreno studiju u Zrenjaninu i napokon mogu da se odmorim od putovanja i više vremena posveti svojim mušterijama u Zrenjaninu i široj okolini. Ovo su neke od njegovih radova koje ovdje stavio u ovaj katalog. Jako realistično on, slika, ne znam da li je stavio ovdje, ne znam da li je ovdje stavio patrijarha Pavla sliku, odličan portret. Ali vidite oko koliko je realistično. Ovo nije fotografija sa, ovo je baš sa ruke fotografija, vidite kako izgleda. Volite malo lobanje i mračne fazone, ali to je krst što je lepo. Evo ga, patrijarh Pavle. Pogledajte koliko je realistično urađeno. Moj Nikola peva tamo. Indijanac. E tako. Čekam da mi sin skuva kafu. Ja ću da uživam. Posle kad budemo završili s tetoviranjem ću da idem do Univer Export, tako što u Beogradu kod nas nema, kažem vam da vidim tamo da li imate butkice, da li je nešto ostalo. I to je to. Idemo da se tetoviramo i da pijemo prvo kafu u stvari. Evo malo snimim i ovdje za piercing. Ove nakit što sve ima. Ne znam koliko se vidi na kameri. Ali je predivno. Možda ja piercing je baš nešto ne volim. Nisam u tom fazonu. Ima je ovdje dole. Snimam te za vlog. E, to je samo ukras, ne radim piercing. Samo ukras, a? E, da, da sam... Kako ne radiš piercing? Ne, cijel izrazio želju da bi naučim. I evo da vam pokažem na papiru kako to izgleda, vam objasnim, ne znam koliko će se posle na ruci vidjeti, zato što će da mi uzavije. Ovde na ruci znači će da bude znak blizanaca, znak jarca. Sad ovde vi ne vidite, ovo je crno, sve belo. Jedne kazaljke će biti crvene, znači koje pokazuju 21 i 10, to je ova mala kazaljka za sat i ova, i 10 do 3 Nikolino vreme rođenja i moje. I ja sam u znaku blizanac, podznak jarac, a on je u znaku jarac, podznak blizanac. Eto, to vam je značenje. Evo, seli smo ispred studija da zapalimo po cigaru. On mi je preslikao ovde to što mora, očisti, obrijao, pripremio kožu. I dobro, sad vi ne vidite ovdje celu tetovažu, zato što treba tu da se senči. Ovo su samo smernice kuda će da radi. Tako da, eto, baš se radujem. Bio mi malo prvi brat ovdje, ali nisam setila. Možda sam ga i snimala u stvari. Čuli ste ga sigurno, ako ga niste videli. Prelep je dan, toplo je. Šteta što za Uskrs neće biti lepo vreme. Ajde. Motocigara. Ajde, vidjet ćete proces posle. Samo da vam pokažem položaj. Krevet ko za masažu. Ruka tu. Milina. Gasim se sad pa ću vam posle malo snimati. I evo, počeli smo. Mati za moje žene sa... Moj sin. Sin te to ovirao malo. Kao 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 boji. Što smo kao kao boji? Ja inače ležim. Sto, kao za masažu. Baš mi je udobno. Moj sin ima lagano ruku. On ništa ne boli. A, i da boli za lepotu se trpio. Znamo što želiš ima. Nikola, znači da nam ispričaš neku anegdotu od tetovaža, nešto neku dodatka. Onako.
Aj smislit ćemo pa ćemo da vam se javimo. Da. Prva puš pauza. Jedan deo urađen. Mislim, nije to sad, ima tu senčin, ja se posle će da bude. Če da je okrenemo? Biće tu još naravno senčenje, ovo sad samo okvir se radi, ali... Morala sam na piš pauzu, pa odmah napravimo i puš pauzu. Nikola zavija cigare, pa će da dođe i on. Smislit ćemo neku anegdotu, to jest on da se seti u stvari, ne da smisli. Pošto je meni ispričao jednu iz Holandije, ali nije baš za javnost. Ali smislit će nešto drugo za vas. Ne boli. Mislim, boli, ali nekako, ko se tetovirao zna, no, ovaj, nije strašno. I'm not someone you should cheat on. 'Cause when I come back strong. Raise your glass to the sky. Let's toast to that. All these people can stare. I don't care about that. This is my pity party. I'm gonna cry all night and I'll flip the bird at the guys. I don't need nobody. This is my Šta kažeš, Nikola? Jebote što dobro izgleda. Evo gotove tetovaža. Prelepo uradio. Ne, ja se kad si nabila telefon. Pa namerno da vidi ove senke. Pa ne mogu ja da snimim, ajde snimiti. Malo ćemo da sačekamo, će da me uvije u celofan i onda će da me vodi na ručak. Ti mene vodiš ili ja tebe? A pa dobro, mama časti ručak. Idemo u Kamel, u restoran gde smo bili prošli put. Smo tamo bili prošli put? Da. U Karadžođevom parku. Jeste, Kamel. Tako da, prelepa. Evo nas u Karađorđevom parku, restoran Kamel. I moj Niđa. I moja oštećena ruka. Mislim, ranjena. Trenutno je ranjena. U suštini to je sad kao jedna velika opekotina. Ono, rana. To je jedna velika tetovaža. Dobro. Nije najveća na svetu, ali... Uj, velika. Ćemo na naše mesto. A? Tu smo sedeli prošli put. Može.
stigla vam klopa. Ljudi moji, ovo je pola porcije Karađorđeve. Dobijete celu jednu. A pogledajte pola porcije bečke. Ono uvu. Bože, ajde navalimo, gladna sam. E, da vam se javim. Vuk Bože. To što je stvarno brkam. Kad sam s Vukom govorim Nikola, kad sam s Nikolom govorim Vuk ili Goran i sva se spetljam. Nikola i ja smo ručali. Boga mi pola porcije Karađorđeve, ja sam se onako najela. Bukvalno do kraja, jedva ne bi mogla cijelu porciju, nema sile. Ovaj, ruka mi je još zavijena. Biće zavijena dok ne stignem kući, posle ću da otpakujem ovo. Da operem i da namažem pantenol kremu. Treba da kupim ovaj pantenol, nema. Ovaj, da vidim neku apoteku uspud da stanem. Gde moj brat kupio istu kuću. Nisam nije bila da je vidim. Mislim, nije još useljena, nije useljiva. Idem do Univera Eksporta da vidim da li imaju te budkice, da vidim šta još ima. E, jebi ga sad, joj, što vidiš? Vamoš. Gleda neki kamion je hteo da uđe ovdje, pa sam se malo pomerila u rikvrc. Ne znam što ti čekati. Boga mi. Kažem, idem do Univera i idem do Makšića i Salaši se zove Mesara, ako tamo ne nađem te budkice. A svakako i ovako da pogledam šta ima u Univeru. Nisam sigurna baš šta mi treba kuće, jer sutra, sutra veliki petak. Možda ću ići do Maksija, nemam pojma. Ali mislim sam sada kupim, možda i to još nešto što mi treba. Ali najgore što ja sad ne znam šta mi treba. Tako da, nemam pojma. Vidjet ću, sad ću poslije ne, vidim da li treba, a ne treba, kupila sam juče rezani hleb da imaju za danas, pošto ja nisam kući. A ja kad nisam kući, onda bolje da im ja obezbedim da imaju nego da nemaju. Ali otvijem pozivno što mi treba. I tako, eto, šta da vam rečem. Jako sam zadovoljna s tetovažom, u principu. Ovaj, nije velika, a nije ni mala, onako, baš, baš sam je tako zamišljala te veličine kako mi je i uradio. I baš na to mesto sam je zamislila. Tako da je sve ispalo savršeno. Inače, nismo vam snimili nikoga, nikakvu njegovu anegdotu, posle smo i zaboravili, ali mi je on ispričao neki kroz. Nego nisam puno snimala onako dok mi je radio, uključila sam, videli ste da sam bacila muziku zato što ovaj, on na radio je išla muzika, odnosno zbog copyrighta sam nisam pustila da čujete šta pričamo, prosto, ali volim s njim tako te neke razgovore, prosto, ne živimo zajedno i onda kad dođem volim da se onako ispričamo, da, što se kaže, prisjećamo se i njegovog detinjstva, ja mu pričam o mom detinjstvu, kako je to kada je bio mali i tako. To su neke naše priče koje svi vi vjerojatno imate ovaj, sa svojim decom ili sa nekim svojim bližnjim koga imate već sestrom, bratom, znate kad se prisjećate i ludovanja. Baš sam se prisjetila i kako, baš sam pričala kako smo ovaj, Goran i ja, brat i ja, izlazili zajedno jedno vreme. Ovaj, dok sam ja živjela ovdje, kako nam je bilo ludo i nezaboravno. I tako, ono, baš, baš nam je bilo lepo, lepo provedeno. A koliko je trajalo tetoviranje, možda jedno, koliko, dva, tri, pa oko 3,5 sata možda mi tetovirao. Ovo, eto, lepo smo se spričali, napravili jedno dve pauze za cigaru, za WC i tako. Evo vidi procvetali jorgove. Jo, što su lepi ljubičasti. Otkad nisam videla jorgovane, ljudi moji, u kraju ih kod mene nema. A ja jako volim jorgovane. Volim i bele i ove ljubičaste. Evo me prolazim kod Belgijana. Čudi me da ima i patke ovdje. Šta je ona patkica neka? Obzirom da je uništena.
ništa, eto, vidimo se, verovatno, kad stigne kući tek. Evo da vam se javim, dobro jutro. Danas je veliki petak. Ustala sam oko 9:30. Mama i Nenad su ustali ranije, mene su pustili spavati, jer sam dobila i bolo me malo stvama, gde ću ja, auto mi je vamo. Pada kiša, kao što vidite, idem do Maksija, još da obavim neke kupovine. Da vidimo, imam danas ribu, eno, isekli su oni, posolili danas za ručak, trebam i krompira za salatu i vidjet ću još nešto. I tako, aj pokazat ću vam kad se vratim, pada kiša, vam ga snijem sad, ovo što sam kupila. Nisam vam pokazivala što sam uzela u Maksiju, jer sam žurila sve da raspakujem. A i ništa specijalno nisam uzela. Sad sam skontala da sam zaboravila, odnosno da izgleda sam bacila s kesom farbe za jaja što sam kupila. Tako da sam sad Nenada poslala kupiti nove farbice. Odvojila sam ovde, ja mislim, 14 jaja, pošto, eto, čisto radi običaja da ofarbamo. Dosta će nam to biti. Probrala sam ovako neka da bolje uhvati boju. Jedan margarin, to ćemo praviti kolače, plazmu, onu oblatnu dvobojnu. I ovdje smo skuvali krompir za salatu da se cedi. I evo ga šarančić spremljen za pečenje. Tako da ništa, čekam sad nema da mi donese nove farbe. A baš mi žao, kupila sam lepe neke ruske. Pink boja bila lepa i ne znam koja, još 4 sam bila uzela. I neke leptiriće 3D, onako baš su bili lepi. I ne mogu da nađem. Ili je negde zapalo, ili sam bacila s kesom, taj dan sam kupila i onu WC dasku za šolju. I vjerojatno kes je ostalo, nisam videla ih. Bacila. Nema veze. Mama, šta ti radiš? Evo moja mamica. Vadi ih na tacnu. Dobro. Mama, moje žene su pitale da snijemo neki zajednički video. Ona malo sad ima tremu, vidim, stidi se. Smislit ćemo možda neke, da nešto pričaš kako sam bila kao mala ili neka pitanja ili tako nešto. Nemam pojma. Ajde, smislit ćemo neki video pa ćemo snimiti. Moram da uključim kameru na kvarno da ona ni ne zna da se snima. Inače će da se zatremari, ono. Ništa, ajde, pokazat ću vam poslije kako su nam ispala jaja, ručak i tako to. I da gledam da objavimo ovaj video pa ćemo početi novi vlogić.